Na samom početku, dole u komentaru vam napišite kojoj klasi pripada Chester kao brawler. Da li je to rare, super rare, epic, mythic ili možda čak legendary brawler. Kogod pogodi, dobija možda srce na komentar i obavezno lajkujte ovaj video zato što danas Impe i ja radimo pauza izazov, tačnije pauza challenge. Međutim, Impe, koliko ćemo mi lajkova na ovom videu, razumiješ, zbog ovog videa? Molim, šta ja? Vidio ovako, znači hoću sad odmah 13,500 lajkova, zašto? Dobro, te, dobro, da reci odmah, da reci odmah. Kasnije. E, ljudi, u toku ovog videa će isto tako da bude skriveni kod i koga pronađe neka napiše dole u komentarima, jer onda će ti Impe, razumiješ, isto ostav srce, a i ja isto ostav srce na komentar. E, sad Impe, ajde da vidimo, znači, šta si htio ti da kažeš? Mislim, imaš ti šta da kažeš pametno, to te hoćeš da pitam. Imam, ja šta nego, ja šta kad kažem, ja to je pametno, slušam. To je znači, pametno, dosta, dosta, nemoj više je gluposti. A? O majmune, evo, ajde, ajde, izvini, ajde, pričaj, majmune. Posvađat ćemo se, Šone, boga. Dobro je, ajde, šta, nemojte nogom u glavu udara, ajde. Danas igramo pauzu challenge, ili tako? Pa rekao ja sad ljudima, jes tako. A dobro, ne, da potvrdim. Dobro, pauza challenge. I ovaj, sad kako ćemo mi birat brawlere? Nećemo samo onako aj kojeg ti hoćeš, koji se tebi svidi. To je to, pa bez normala, nego. Imam neki fazon za... Kaka fazon? Možeš odabrat brawlera kojem je samo prvo slovo A. Prvo slovo A? A. Da, ti uzmi koje god hoćeš. Stani, prvo slovo A. Pa Impe. Jel postoji uopšte takav brawler? Vidi ovo, Edgar, Grief, Grom, Colette, Belle, pa ima liko sa A. Pa Impe, pa nisi gori, nemam ja nikog, imam ja sa A, evo ga. Eto, koga ti imaš, koga ti imaš? A ti meni sad neko slovo. Aha, ti traži brawlera sa prvim slovom Bull. A? Sa... Šta, ču mene bul, može ti pomoć. Ljudi, ja sam izgorio, kolajsna sam pukao. Sa prvim slovom B sam htio da kažem, nego sam vidio bula pa malo prije kad sam salto brawlere, pa mi onda ništa, ljudi, sve u redu, petak je u subotu, u srijedu. Jel može ovo, Šone? Ko je? Pa... Ha? Pa, jel može on? Stani, zar on nije 8 bit? Pa 8 bit, prvo pa, slovo je pa B. Pa znam. Pa dobro, ja, ali, ne, ajde, ne, pa to je to, upravo si ti. To je to, drugi, ništa, ajmo redi. Igramo futbala, šta je, futbala, jel? Jao, nema gori igri na svijetu. Nema veze, neka. Jao, ljudi moji, dobro, pauza challenge, Impe, u takvom slučaju, znači, nemoj da zaboravimo. Šta ba pauza, nisam ni krenu. Pauza, ma nema veze, pauza. Ljudi, jel si ti, Impe, jel sprdaš ti? Ajmo pauza, sad igra. Dobro, hvala. Lako ti je sad govorit, znači, nemoj posle izgubimo, pa što smo izgubili. Jo, Impe, ne mogu s ovom Ember da se naviknim nikako. O, jes ti smotan čovjek. Marš majmune, jedan majmune. Ja smijem ja tebi govor pauza. Ne. Sam ti meni govoriš, jel? Samo ja te za sad, kasnije smiješ. Mhm, dobro, vidit ćemo šta je kasnije. Odi vamo, odi vamo. O, Impe, ne mogu ja ništa ovdje. Što ne, pa ja tebi nisam rekao pauza. Pa što nisi rekao, Buraz, ja sam ti ja kriv. Moram sad ovo kupiti. Ne, vezi, ništa sam skrivao. Ajde, Impe, ubij ga, pauza, Šone. Impe, smijem li puca barem? Smiješ pucat. Pauza. Oh, pa pauza mi je sad svakako, pa Buraz. Pa ti nisi normala. Brana si. Ja ću ovo sve. Što sam mogu. Hajde, ja ću ovo sve. Opa. Sutra, eto, primit ćemo Gošane zbog tvoje... Šta uradi, Buraz? Šta uradi, čovjek, svaka mu svaka čas. E, pauza, da i on... Šone. Impe, pa nemoj me pauzira, Buraz, ni nekim. Brani. Buraz, pa kako ću branit? Ako mi je pauza, brani, nisam brani. Ni na liniji, Impe. A, mislim, jesam, ali s ovim strani, evo. Dobro, sad smijem kretati, ljudi moji. Dobro, kako je pauza? Joj, brate, ne mogu nikako s ovom da se naviknem igrat. I sa ovim pucanjem. Koliko god je OP brawler, toliko i nije. Opa! Opa, to je to, kill, pa ja ću sve sam, Impe, ja ću sve sam. Pauza, Šone. Impe, nemoj ovo rad, Buraz. Ja se ovdje žrtvujem. Mogu? Pauzu. Pa sad mogu, kad sam već poginuo. Dobro, ubio sam ga, ne mogu sve sam. Ajde sad vi uradite nešto. Jo, Impe, ovdje ide, mislim, ovaj, na prožetke ovo ide, ako nam oni ne daju sad gul. Za malo prije goda primimo, dobra, ako... Gdje su ljudi? Vidi ovo, Bibi, šta radi, Bibi, daće na sama sebi gul. Impe, gore, drži ovo. Jo, ljudi moji, evo ga, ide gul! Ajde, ubij ga! Jo, jesi smotan. Ajde, majmune, smotani, konj jedan smotani, joj, ljudi moji. E, ali dobro, nije mi iskreno ništa, ovaj zeznuo, Bog zna, Impe. Tako da to je bitna jako stvar, pa ti me niste što previše puta zeznuo. Gdje su ovdje? Ajde, ubij ga! Sad, Šone, sad, ubij Mortisa i... Evo. Šta ti je, šta pričaš ti? Ajde. Ajde.
Ajde, gaz. Upamo, jesi smotan. Je, pauza sad. Impe! Pauza. Pa jesi normalan ti, majke? E, sad ćemo go primit radi ove pauze. Oćemo, oćemo. Sad ćeš li da oćemo. Eto, gledaj sad. Nećemo. Eto, ne. Eto, jesmo go primili. Jesmo, i ja krim. Halo, ti meni kažeš pauza u momentu. Gle, evo ovdje mi rekao ljudi pauza, pa se ovo. Koliko sam ja ubio likova? Nemoj ništa govorit. Koliko si ubio? U 7, po dobar sam. Pa ja sam 5. Ovdje najbolji igra. Što sam crno ovako impe? Pa zašto si zgorio, maj? A, pa ima logike, ima smisla. Zapalio se sam. Dobro, ajde sad ovako. Uzmim provera sa prvim slovom. Prva stvar, gdje nam stavi duo show down. Ja, dobro, stuć me, definitivno, znači, neće mi, znači, prvu smo se uzeznuli, sad uzmi, znači, provlera sa prvim slovom C, C, može C, ljudi moji, ja C. C će biti, C će biti. Pa, joj, koga li će on meni dat, ljudi moji, ja se nadam, šta je, ima, nemoj mi reći, nema kad ima, znam ja da ima, hoćeš da ti kažem i provlera, evo ga, ljudi moji, ajde, govor sa ti meni. A ti ćeš odabrat sa prvim slovom. Ajde. Guhni! B si krenuo reći. P. Jesi normalan ti? Što? Au, buras. Pa imam sam, ja mislim, jednog brawlera. Stani. Nije, imaš ih više. Imam ih više, ja vidio. Igra, znači, možeš da bira. Jel te mogu pitat koja će između ova dva? Što ćeš me pitat? Pa onako, joj, buras, ne znam šta bi te rekao. Ajde, idemo sa Pem. Znači, idemo sa Pem. Znači, ima jedan lik, što ne zove se Mr. P. Pa ne, kako ću, ne mogu njeg. Znam da ne možeš, razumiješ. Ajde, ništa, ready. Evo, ja ready. A, kako ću ja skovo. Jo, ljudi, moj, ako niste lajkovali video, lajkujte. Znači, lupte taj subscribe, halo. Preko 65% vas prati moj YouTube kanal, a nije to uradilo. Jo, impe. Pa, ja ću ljudi, možda mislim, možda sam ja već hitao 700.000 subscribera, hvala vam svima, braćo moja, balamo. Hvala, majmune, jedan, to je to. Znači, ljudi, najjači ste, braćo, hvala vam svima od srca, pošto ovaj, snimamo malo unaprijed video, pa zbog tog, i ovaj, dobro si. Ali ne vezi, impe bila. Nemoj ovo, a što ovo, brate, odem to. A što nemoj ovo da radi? Stani, koliko smije trajati pauza najduže? Nemoj da mi iskoči ono za AFK, majmune, najme, pusti. Ajde sad dam pauza. Dobro, hvala. Šta radiš? Gdje si tu? U buševe. Pa što ulaziš u buševe? Izgubit ćemo tu, sam bul nek dođe. Jel, evo, na primjer, ovaj majmun. Kako se zove ovaj problem? Pauza. Nemoj impe, molim te. Nemoj, buras. Impe, poginč. Ma ja sam ubijam. Bravo, majmun. Eto, pogide. Bravo. Vidje ovo šta sam uradio. Pa što ovo, buras? Minus tri trofeja sam. Minus jedan, nisam minus tri. Pa ja jesam minus tri, nisi ti. Aha. Dobro, impe, halo. Nemoj mi ove igre, majke. Ajde sad ozbiljno, može. Ajde, brzo reci brawlera. Ajde, brzo reci brawlera. Brawler, prvo slovo bude S. Koji je S? Ajde, evo, Shelly, dobro. Ajde ti prvo slovo B. Što Shelly, konj, jedan imaš milion. Ne interesuje me, znači uzmo sam Shelly. Da mi je što brže, ajde impe. Evo uzao. Pa, koji je to? Šta je to? A, ovaj, bas. Bas, kap. Ja, dobro, ništa, ljudi, idemo. Braćo, jeste vidite šta je uradio? Ono, hoće namjerno da izgubim ja trofeje. Neću. On neće s tobom više ni igra, ovo je postavlja. Aj, u ovoj ću treći samo jednom pauzu, et, može. Ne, ohoj, tog se ja i bojim, rećeš mi kad ne treba. Rećeš mi kad ne treba, ode ja gore, i ti dole. Ne brini, hajde. Pa, ruši tu kutiju. Pa nije on, ti ne znaš, majmune. To je to, okej, dva gema, šta je bilo? Sad me ne ubi lik, što ne upamo, čao. Et vidiš, gledaj ti šta se dešava, vidiš ti šta ti nama napravi. Jel ti vidiš šta ti nama radi? Dođi gore, što ne, nema, gotovo gore. Zajedno se držimo, halo. Gotovo gore, šutim, pa idim sad na sve ili ništa. Molim te, dođi gore. Evo, ubio lika, ba eto me, vraćam se im te brzo. Odi vamo, ne boj se. Uzmi tu kutiju, haj gore, A šta si ti navalio, ajde gore. Evo. Ma, da pobegnem od lika, to ne volim. A majmune u centru smo, možemo ih ubušu. Ubušu ovdje malo, stani, hajde. I tu ti pauza. Impe, halo, čućeš me za ovo. Da te hoće ubit. Burao, dona će me pojet, impe. Halo, konju, on pauziraj me, molim te, buraz. Neka malo. Pogim ćemo džaba, vidi šta nam napravi, mater i ti izgubit ću ovakvu partiju, dobro je startovala, mogu smo pobijeti. Impe! Šta je? Buraz, ajde molim te, unpauziraj me, pojede me zona, impe. Neka malo, ajde. Impe, nemoj se sprdat, buraz, ljudi ba. Halo, impe, ubit će me. Unpauziraj. Ja sam već mahinalo krenuo, buraz. Jesi realan šta radiš, majke? Pa ne bi poginuo, ja tebi. E, služaj, sljedeću, ja tebi isto snijem gor pauza. E, vidit ćeš za ovu, znači vidit ćeš. Vidi ovog nešto.
Gdje ćeš ti majmune jedna? Majmune, šta sam uradio, svidio. Znači krenuo on iza zida nešto da bježi. Odvam, odvam, odvam. Vidio ovi, vidio ovi, vidio ovi. Šutne znaju da smo glupi. Ej, jesi glup, ej, jesi glup. Aaaa, daaa, jesmo glup. Jao, dobro, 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 spas. Uzmi taj gem. Spas, pas, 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 nas. Ja. Glasajte za nas, kako onaj čombe kaže. Majmune, ti sprdaš. Pauza, Impe, pauza! E, sad ću. Alo, ti šta radi? Pa ja tebi krenuo da kažem. Aj, dobro je. Dobro je, dobro je, sljedeći sam rekao. Evo ja, sve sam. Pa bravo, pobjeda, idemo, sad ti sam. Ti sad treba pauzirati, Impe. Koga si, pa isto kilova ima. Nije pauza za mene, majmune, nije pauza za mene. E, sad, od sljedeći ovi jes, sam da znaš. Ajoj, ajoj. Aj, govori brovlera. E, čekaj, imam ovdje star drop koji je rare. Gotovo, ja ga već otvorim. Kako sam, pa Impe, uvodim kojim stoji. Ajde, molim te, nemoj ovu rad. Ajde, može, ajde, ajde. Evo, dobro. Zar ima i ovdje meniju? Ima, evo, pauza. Impe, ne miđim se, ajde, okej. De, aj, govori kojeg brovlera da uzmem. Mislim, na koje slovo? Evo, ništa, nemam da otvorim. Zaboravi na slovo, na slovo, žnje. Dobro, ajde, vidim. Znači, ljudi, jedno će od ovih ovdje slova da bude 100%. Na slovo, r. Je, pa jel ti je realno, jel po... Aha, dobro. Ajde, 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 ajde. Imam, znači, Rika. Imam Rika. Imam Rika i to je to, ja bih rekao. Nije, imaš još jednog, ja mislim. Pa ti s meni govoriti, ali ja imam. Pa kojeg imam? Imaš gore, Rosa. Ja neću Rosobolom, pa bolje im sa Rikom igrati. Jesi normalno? Dobro, hajde. Ništa, to je to. Ajde, prvo slovo J. Znači J. Pa jesi li ti normalan? Pa jesam, ali ti nisi zato što ćeš da uzmiješ Jesse. Hoćeš u stvarno uzeti Jesse? Pa nemam koga drugog šar. Pa eto onda, ajde, ajde. Jedina je sa Jesse. Evo me, Jesse. Ajde, ajde, eto je to. Vidite kakav ti je to skin, majke. Nemam pojma, imam ga 2 godine. Čuj, 2 godine. A u ljudi moj, e sad im patne, nemoj zaborav, znači za tebe važi pauza challenge. Znači, full pokus sad, lajkujte video, braću, braću! Sam ti mene pauziraj, boli mene briga. Pauza, ajde, ako te boli briga, pauza. Ali sad ću vidjeti ove pauze, Impe. Sad ću vidjeti ove, nemoj da se pomjerio, buras. Znači, budem vidio da se pomjerio. Ja sam da gledam šta radiš. Evo, nisam se pomjerio. Sad ću ja da gledam šta radi, znači ne pomjeraj se nikako. Ne pomjeram se, Impe, halo! Šta je? Što se pomjeraš? Ne pomjeram se konju. Ko se pomjera? Impe, nemoj sprdat, će odet to gore! Što ne, meni zapilo sve, zastalo mi sve. Halo, majmune! Krijećeš li? Što ne, izbacilo me? Jao, pa te... To ubi, Impe! Bravo, bravo, bravo! Pa sam ja s botom igram! Pa ja svakako sa botom igram! Impe! Po konju, jedan majmunski pao nigdje. Bural, tam igra tvoj ovaj brawler. Mislim ovaj tvoj account. Ajde, uđi, uđi u Brawl Star, sam pauza. Ma, majmune, stoji mi ovdje, zablokiralo mi sve, u bušu sam i dalje. Kako lažeš ti mene, buras, ti mene truluješ. Gdje sam bio, gdje sam ovdje, evo slikat ću, evo. Nemoj mi slikat, nemoj mi slikat, vjerujem ti, vjerujem ti, buras, vidim ja. O, majmune, šta da radim sad, konj, zbog tebe me pauziralo, u bušu sam i sad. Ne, ne, ljudi, bio je predugo AFK, ali ništa im, ništa s ti ne skiraj, slušaj, mi smo drugi. Ja sam ovdje izvukao sve, razumiješ? Jesu, znači izvukao sam, znaš ti ko je doktor. A svaka, tebi čast. Hvala, hvala puno, ljudi moji braćo, vidli se i sami. Ja mislim da je ovo bilo jako, jako zanimljivo. Znači, nećemo više, mi stvarno im pe offline. Pa tebi krešala igrać. Pa izašlo mi sve. Pa pa ne smijem, znači mora da se pomjera ljudi. Inače, u suprotnom, evo vidite što da se desi. Također, novi Megapig je počeo i mi smo ga već ispunili. Ja, nažalost, na ovom akauntu nisam skupio ništa ovih pobjeda, ali skupio sam na drugom. Znači, na drugom sam već treći, znači sa ovim tiketima. Tako da, u suštini, posjetite Impetov kanal, pogledajte šta on snima zanimljivo. Razumijete, ostavite like na ovom videu i skriveni kod Impe, moramo reći ljudima brzo. Skriveni kod je hashtag banana. Hashtag banana, to je to. Aj zdravo. Boj.